Zdravo svima i dobrodošli u novi Ajno Show. Ovo je nešto novo. Progres, progres. Tamo smo stali i pitamo se kako sad kad ne stigla. Evo, Nađi je stigla, meni nije, ali se nadamo da će stići. Uskoro svima. Pa... Ej, vidim, čekali su nas neki. Da, normalno krenemo ovaj. Uvijek sačekamo nekoliko sekundica da vidimo da li to dobro stiže, a to neko... Pucaju mi se Činiti se, bih rekla. Okay, činiti se, definitivno. Definitivno. Hej. Gde ste, ljudi naši? Šta radite? Dobrodošli u novi Ajno Show. Malo ćemo se uzmano. Sedi lepo. Ovako. Spusti ruku. Koju ruku? Pa to. Kao što smo se dogovorili, ovo mora da bude profi emisija. E, dobro, da sad vi došli i možemo da krenemo sa Ajno Show. Ajde opet da podsjetimo sve vas koji nas gledate, šta je to zapravo Ajno Show? Želim se da, pošto je ovo Anđelina ideja i ona je krenula sa ovom inicijativom, ona je koncavljena. Ovako, što se tiče Ajno Showa, to je naša kratka emisija koja traje 30 minuta, u kojoj uglavnom imamo nekog gosta. Specijalnog gosta, kog vi znate uglavnom, volite. Tako da ćemo to imati i danas. Specijalni gost uskoro dolazi, negdje sredinom ove emisije, koji će vam odgovoriti na naše pitanja, na vaše pitanja i koji će nešto usputi uraditi zajedno sa nama. Tako, inače, prvo vas obaveštavamo o vestima, o novostima u našem životu, o našem YouTube kanalu, o svemu. I onda krećemo malo na odgovaranje na vaše pitanja. I na kraju završavamo sa time što, ukoliko imamo vremena, ukoliko nas gost nije predug, zovemo neke od vas, a vi možete da se uključite u emisiju, tako što ćete prvo zapratiti Anđela Nađa official profil i onda pisati poruke tu, kad vam mi kažemo dok radimo live, da bismo mi vas pozvali. Tako je. Hajde da krenemo sa novostima i da vidimo šta tu ima novo. Prva novost, možete mogli da... nokat. Da. Jako tužno, zato što sam zapala kao nenormalna. Nije bitno. Nešto je htjela da namesti u autožno se izvadilo i pukao nokat, nažalost. Ali druga novost koja je važnija jeste ta, možda ste primetili na Instagramu, možda i ne, vratili smo se u Francusku, nismo više u Srbiji. Znam da se često bunite da li su u Srbiji, da li su u Francuskoj. Sad smo u Francuskoj. Zato što jednostavno stalno smo na jednostavno moramo... I zbog YouTube-a, naravno i zbog naše porodice koja nam je u Srbiji i zato što živimo u Francusku, idemo u školu i tako to. Tako da, mama i tata rade. U suštini, sada smo trenutno u Srbiji, ali uskoro u Francuskoj opet, je rekla. U Francuskoj, ali uskoro opet idemo u Srbiju. I svašta vam nešto spremamo. Mislim da vam trenutno nećemo otkrivati mnogo toga, ali mogu da vam kažem da sljedeći put kada budemo došli u Srbiju, ćete i vi jako da se obradite zato što smo došle. Nećemo da otkrivamo, ali možda možete pretpostaviti šta vam spremamo, a možda i ne. Ali nešto što ste dugo čekali i jedva čekate i stalno nas pitate, tako da nećemo da vam otkrivamo, ali vi zamišljajte. Šta to može da bude? Tako je. Treća stvar, treća novost jeste ta da nismo došli sami. Prošli put je bila tu moja drugarica. Nemoj reći s kim smo došli. Pa neko sad opet došao s nama, možda ste to primetili, možda i niste, zavisi u odnosu da li pratite tu osobu ili ne. No. Da li imamo još neku novost koju nismo rekle, nešto? Iskreno mislim da nemamo ništa. Nismo pričali o tome kako nam je bilo na koncertu Maje Berović. Top. Moram da kažem da je bilo i mnogo tako lepo. Mnogo smo sretni što smo naše karte, hvala. Ne znam da sad treba, da smijemo da kažemo ili ne. Ako smijemo reći ćemo u sljedeću live, provjerit ću. U suštini hvala, mnogo smo sretni što smo naše karte, kako su bile raspredate. Bile smo bukvalno u delu preko puta koncerta. Preko puta, to je bine na koncertu,
Mnogo nam je bilo lepo, ja sam jedva čekala, bukvalno, znači ja sam toliko htela da idem na koncert, da ste mogli da, mislim, da pretpostavite i znali ste, zato što sam milijardu puta prije toga u svakom live-u ili videu pomenula da. Kako moram da idem na koncert. Definitivno, tako da smo se slikali s nekim od vas, ne znam sad da li nas gleda neko ko je bio na koncertu, ali smo se slikali sa dosta vas, iskreno moram da kažem. Čak i u toj loži u kojoj smo bili su bile osobe s kojima smo se slikali i bilo je... Da, da, i pozvani smo neke poznate ličnosti. Da. I zbog toga nam je jako drago što smo ih videli i upoznali. Tako i bilo nam je prelepo. Stvarno, pogled, znači, ja sam bila mnogo srećna. Ne, pogled je bio fenomenalan. Videli smo celu arenu, prepunu, toliko je bilo prelepo, stvarno prelepo. Što se nama se tiče, to bi bilo to. Da. Nama je bilo super na ovom raspustu, jako smo se lijepo provele. I žao nam je što je gotovo. I uvek nam je žao što je gotovo. I jedva čekamo da se vratimo. I uvek nam je gotovo. Što? Aha, da se vratimo se da. I uvek, meni je uvek žao kad odlazim iz Srbije. Jer mi mnogo nedostavimo društvom i prijateljim. Jep. Naravno, imam ja i ovdje prijatelje i drugare, da, ali mi nekako nije odmalena. To. Ono, ja, na primjer, i bez obzira što sad snimamo za YouTube, što smo sve počeli, ja uglavnom i moji najbolji prijatelji su prijatelji koje poznajem godinama, da. Više od 15 sigurno, tako da, eto, oni su mi najbolji. Kako više od 15? Pa sva, moja samo najbolji. Jednu znaš više od 15. Kog? Jovanu. Ne. Jovanu znam, ne, dobro, htjela sam... A da bi to značilo da u četvrte godine znaš? Jovanu znam od druge da, godine. Da, ali ne znaš Kristinu i Danicu od četvrte godine. Kristinu znam, rekao si Kristinu. Kristinu znam, zato što smo išli u isti vrtić, bukvalno je se sesem iz vrtića, ali nismo bili u istoj grupi. A Danicu znam od sedme godine, znači znam je 11 godine. 12 godine. E, da pročitamo sad neko vaše pitanje. Kaže neko, kada će sljedeća pesma? E, pa ljudi... Za sad ne znamo. Neće još. Da, posljednju pesmu koja je... Posljednju pesmu... ali za sad neće biti novih pesama. Možda u budućnosti nikad se ne zna. Zar vi niste iz Hrvatske? Ne, nismo. Mi smo iz Požarca, iz Srbije. Čujete valjda po akcentu? Da. Mi čuvamo ko seljanki. Kad čaki naki u sredu? U sredu druga. Što je preko sutra? I da. Da. Kad će ekstremni izazovi u pravici? Znate, nismo da... E, znaš šta sam mislila s kim da radim? S kim? S Džinom. S Mihajlom, mislim. Mihajlom! Da! On bi radio sve, definitivno. I ona, povićam. A za Džinu, da za Džinu bi rekli da je mučimo. Ona bi isto sve radila, onda bi rekli da je mučimo. Aha, slobodno. A za mnogo su ti lepo obrve. Ako čujete neku kafu, to je naša strinja. Hvala za obrve. I hvala meni za nokat. Noga mi je krivo, znači pukao mi je nokat. Znaš da stavljam maske kod da nemam, izvam kod da nemam. Šta ti je Dimitri, najbolji drug iz Francuske? Laž, dečko. Šalim se. Ne. Zato što... Kad Anđela ovako nekad nešto odvali, sad će ljudi da misli da ja lažem, ali ne, meni stavljam najbolji drug. A znaš zašto ti kažeš zato što su neki komentari stavljaju pesmi? Pa znam, a zato ti kažem da mi je najbolji drug, da znaju. Da, ja se šalim. Jao Bože, ja neko rekao jadna Anđela. Stvarno, jadno ja pored Anđele. Nema smisla. Jel gledate? Istina je laž. Ja gledam. Ja ne znam. Nisam gledala u posljednjeg. To je serija, Nađa. A, to je ono što nekad pogledam kad vidim. Da, što ne razumeš priču. Ne ko je s kim. A, tu je ona, ona je bila sa ocem, pa je onda bila i s mužem, pa ima dete, ne znam, niski. Ja, Bože, da, dobro. Uradite neki prank na prijateljice ili prijatelje. Hajde da prankamo mamu i tatu. Na strinjuću. Da! Da, to bi bilo interesantno. Da pojedemo džinu negdje, kažemo, izgubile smo je. Zanimljivo.
Nađa. Skine se nas u Beogradu. Više neće da se usudi da nam da spusti zinu. Da nas pusti zinu. Da li gledate The Vampire Diaries i šta mislite o serijama? Gledali smo to davno, naravno, ne znam ti ga, do osme sezone, koji nikad nisam završila, gledala sam seriju tri puta iz početka i uvek se stopiram na istoj sezoni i nikad ne nastavim, tako da planiram da nastavim, serija je super, mnogo se toga dešava, mnogo je čudno, mnogo je zanimljivo i ja volim. Meni je Pretty Little Liars, toliko mi se skomplikovala serija da mi je dosadno. Kako ste? Mi smo super. Gde je Gina? Gina otišla da kupi poklon za rođendan. Tako. Kad će Aki Naki show? Aki Naki show? Gosti Aki Naki show. Pa uskoro možda. Hvala za obrve, hvala. Idete li u školu? Idemo. To su moje adaktar obrve. Šteta. Pročitni još neki komentar. Koja vam je omiljena serija ili film? Ja ovo bukvalno više ne znam, jer toliko volim da gledam i serije i filmove. Nemam pojma. Šta je ovo? Gdje su mi komentari? Gdje su mi komentari? A? Ne znam da su otišli. Pa pogledaj preko telefona. Ili refresh. Hajde ti probaj. Dobro, refrešio se. Mislim, ako refrešam da će da se ugasi. Ajde da završimo ovaj live pa ćemo da ga pustimo opet, a? Ajde. Ajde, ugasi.